Simbolično u okviru Dečije nedelje opština Stara Pazova na čelu sa predsednikom Đorđem Radinovićem donirala je potpuno novo moderno vozilo za prevoz hrane predškolskoj ustanovi Poletarac u vrednosti od preko 8 miliona dinara. Ova inicijativa lokalne samouprave predstavlja primer dobre prakse brige o deci i pokazuje posvećenost opštine u obezbeđivanju optimalnih uslova za pravilan rast i razvoj najmlađih građana. To je jako važno, kupili smo jedno vozilo novo, potpuno po svim standardima sada, da možda se prevozi hrana u druge jedinice vrtića. Mislim da ih ima, govorim sada o dva vrtića na cijeloj opštini, preko 20 objekata. I moram da kažem da smo naručili i za drugi vrtić još isto ovako jedno vozilo koje će teći do kraja godine. Tako da kažem, bar bezbedno ćemo prevoziti hranu za decu, što je jako važno. Očekujem da će krenuti kod nas, kao što je slučaj u Beogradu i u Novom Sadu, da će se neko krenuti da napravi neki privatni vrtić gdje bi mi bili jako zadovoljni da damo subvencije, da nadokradimo te razlike, da roditeljima bude slična cena, a da imamo oko same organizacije manje posla. Važnost novog vozila ogleda se i u podatku da se svakodnevno prevozi veliki broj obroka u 16 objekata vrtića za 2000 dece. Zajedno sa ovim vozni park ustanove čine 5 vozila. Ovo vozilo nam je bilo preko potrebno. Kao rekla sam malo pre, i kovektomat koji smo dobili također od opštine, kazan, tako da smo sa tim zaokružili jednu priču što se kuhinje tiče. Vozilo je po svim standardima, po HASAP-u, i mogli ste i da vidite koliko je urađeno dobro. Lokalna samouprava obezbedila je i ukupno 480 radnih svesaka, a koje je Radinović ovom prilikom uručio predškolcima kao znak pažnje za mališane koji će naredne godine sesti u školske klupe.